Izlazim iz kafića. Tu je šače, tu je bjako, bješe puno i bilo šače. Zdaj skoči ja lepo, toliko mi ko te pali po braću, sam ga lepo. Šta kaže ti, šta tebe kaže, boli kurac, kaže, pička ti materina šta mena. Ti si kaže, žigov te okajte, ja sam ti daš, ovo je razlog što se ko te pali, zašto se koji živali. Evidevala jedenje pijenje, jest. Kad on, aj kaže, aj ti kaže, majku ti ben, kaže, jedan, Koji? Komunac, ja, ajde to, svi su ti ben. Dok se on diže, na asfalt, paka sam ga spusticao u gradu. 2 metra letija, izuje sam ga iz ovaj. Levi kao ovaj ga utepa. Kad ritmu kuku, reče, sad ću rekao ubijem mamu, be. Znaš, guro me. Bega rekao i tebe, nemojte rekao ubijem sad. Bega rekao, čim mi teba po bratima, sad ću li ga zahvalim da ga udrobijam, sisulim u krčake, ali i pička sad kad teham cigance. Ova koji, uplaši je se. Samo on prišao i mene. Bega rekao, nemojte rekao tebe sad vidjeti, rekao, preokrenu. Prepa. Piti ga samo, smeš i teki će da dirniš. Da viš ko će pravi, omagaj me i izujem odmah. Brat njegov zaustavlja me, ona što u rubiju, u zatvor. Što si mi te baje, brata? Otišu i tebe, rekao. Ne, brate, kaže, izvini, kaže, ja se, kaže, privlačim. Otišu i tebe, rekao.